7. jula svano je tropski dan u Kotoru. Glavni program Kotorskog festivala pozorišta za djecu gostio je drugari iz Škotske sa interesantnom predstavom izgubljene stvari. Dječak pada u mračni zastrašujući svijet, svijet izgubljenih stvari. Ključe vedauta, vjenčani prsten, očeva i misteriozne djevojčice koja pravi nevjerovatnu mašinu. Igra na u unikatnoj kupoli, izgubljene stvari je predstava o gubljenju i pronalaženju stvari za koje nismo ni znali da ih tražimo. Mračna bajka smještena u fantastični svijet gdje ništa nije onakvim kakvim se čini. Na pjaci od Kina mnogobranu publiku oduševilo izvađanje predstave Kinez, Fondacije Kotorski festival pozorišta za djecu, Gradskog pozorišta Podgorica i Kulturnog centra Nikola Đurković. Na izgled mala priča o prijateljstvu dječaka i djevojčice reflektuje daleko snažniju priču o savremenom društvu koje nije naklonjeno nježnosti, iskrenosti i koje iznad svega prezire slabost. Takođe, ovo je priča o današnjem vremenu, ali i o sjećanju na neko drugo vrijeme koje nismo zaboravili i nikada nećemo. Na trgu od oružja Vrtić Radost i njihovi gosti su pokazali publici šta su to oni spremali tokom ove godine. Šta Grad Perasti u gosti u okviru festivala Gudača raspjevane violine, dok je u atriumu kulturnog centra dramski studio Prazan prostor izveo predstavu Žabar.